Poštovane koleginice i kolege, sestre i braćo, posljednjih dana mogli smo da čujemo razne priče o motivima ovog štrajka i protesta. Danas moramo jasno i glasno da kažemo zašto smo se ovde okupili. Od prvog dana kada smo postali deo Ministarstva unutrašnjih poslova, od nas se tražilo da se u radu rukovodimo načelom profesionalizma. Međutim, svi znamo da je naša profesija obezvređena, da su životi policijskih službenika obezvređeni. Mi nećemo i ne smemo dozvoliti da se ovaj protest pretvori u bojno polje na kom će se lomiti koplja političkih oponenata. Naš primarni zadatak je bezbednost građana ove zemlje. Mi samo... A šta je njihov zadatak? Izvinjavam se. Mi samo tražimo od države da brine o stubu te bezbednosti, a to smo mi, policija. Jer ako brinu o nama, time će pokazati da brinu i o građanima i o njihovoj bezbednosti. Zahvaljujući policijskim sindikatima, članstvu koje ih čini, i ministru, gospodinu Ivici Dačiću, učinjeni su značajni pomaci u prethodnom periodu da dobijemo status kakav zaslužujemo. Značajni, ali nedovoljni. Jer u našoj zemlji, a nažalost i u samom Ministarstvu unutrašnjih poslova, postoje mnogi koji ne žele da imamo jak policijski sistem koji je izgrađen na osnovama demokratije, poštovanja zakona i prava. Pokazat ćemo im da ne mogu ti isti da odlučuju o našim životima i životima naših porodica, jer ti isti nemaju razumevanja, sluha i poštovanja prema težini poslova koje obavljamo. Za kraj možemo im poručiti samo ovo. Ne činite drugima ono što ne želite da se vama čini. Hvala.